Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam pogaču sa koprivama. Odrasla sam u srcu Slavonije, u jednom malom seocetu koje se zvalo Koprivna. Ni sama ne znam odakle mu to ime, da li zato što je bilo prepuno kopriva, ali znam da kada sam bila mala nisam koprive uopšte volela. Možda neki ne znaju, ali u Slavoniji koprive se kažu žara, tako da sam se mnogo puta njima i žarila. Ali danas mnogo volim da ih koristim u mojim jelima i želim da vam pokažem jedan lep recept za jednu sjajnu pogaču. Sada pravimo pogaču sa koprivama. Za početak sam u vanglicu stavila 300 g brašna. Zatim ću dodati mleko u koje sam stavila jedan kvasac, jednu kašičicu šećera i jednu kašiku brašna da mi polako nadolaze. Također ću dodati jedno celo jaje. Dodaću još 100 ml mlakog mleka i dodaću jednu kašičicu soli. Prvo sam sve izmesila sa varjačom, a zatim ću testo da prebacim na radnu površinu. Testo zatim mesim sa rukama da dobijem jednu finu, glatku luptu koju ću da stavim ponovo u vanglicu i na toplo mesto da testo nadođe. Pogledajte testo kako mi je lepo naraslo. Od one male kuglice dobila sam jednu veliku punu vanglu. E sad ćemo to testo ponovo da razmesimo. Stavit ću na radnu površinu malo brašna. I krenut ću lepo da mesim testo. Uzmete oklagiju i razvučete jako široko, da bude skroz jedna tanka kora. Kada ste široko razvukli ovu koru, uzmete margarin koji vam je ostao na sobnoj temperaturi, otprilike nekih 100 g margarina ili putera, šta imate, i premažete ovu koru. Kada ste cijelu površinu kore premazali margarinom, uzmete ovako točkić ili možete naravno i nožem i napravite uske zareze preko testa. Kada ste napravili ove trakice, naravno uvek ivice ostavite da bi bilo sve u jednom komadu. Uzimam koprivu koju sam prethodno poparila sa vrelom vodom, odnosno kipućom vodom, i samlela je i sad ću da je stavim po celoj površini ove kore za pogaču.
Zatim ću da uzmem so i ove koprive malo posolim. Znate kako se lep miris ove koprive širi po kući? Sjajno. Pripremite pleh koji ste podmazali sa margarinom. Naravno, možete da stavite i papir za pečenje. Ja ovoga puta nisam koristila papir za pečenje. I sada ćemo lagano ovo testo da uvijamo sa jednog kraja prema drugom. E sad vidite šta ste dobili. To se kopriva u stvari vidi kada bude pogača bila gotova. I sada ću lagano da uvijem kao spiralu i tako ću da je stavim u pleh. Vidite, malo samo da popravite, ali ništa to nije strašno, ona će naravno da naraste posle. Kada ste pogaču stavili u pleh, premažete je sa slatkom pavlakom. Mažem slatku pavlaku zato što će biti korica lepa i mekana kada bude bila gotova pogača. Ostavljam da mi odstoji nekih 15-20 minuta na toplom, da još malo testo naraste, a zatim ga stavljam u zagrijanu rednu na 200 stepeni nekih pola sata. I evo kako izgleda pogača kada bude gotova. Ostalo vam je samo da je poslužite uz neko fino meze i uživate u ukusima koprive.